Pažnja, pažnja, vazdušna opasnost za Beograd. Pažnja, pažnja, vazdušna opasnost za Beograd. Beograđani, pođite odmah u svojih skloništa i zaklona. Otvorite prozore, spustite roletne, isključite električnu energiju, zatvorite plin i sa sobom ponesite pripremljene stvari. Ako ste u vozilu, parkirajte ga sa strane i pođite u najbliže sklonište. Znači, vazdušna opasnost za Beograd, molimo da sledite instrukcije i uputstva koje ćemo davati iz gradskog centra za obaveštavanje. Gotovo. Orao javi se. Prijem. Otadžbina. Srpski radio program.
Vozim stelta 117A nevidljivog, taj ponos na toa i gađam bombama po Srbima. Ali jedne noći primećen sam ja iznenada, uz pomoć radara ili nečeg drugoga, jebem li ga. Znam samo da me neko rosno zajebo, kao ne radim taj PVO. Mora kad puće nešto odozdo i razvali mi kvačilo nevidljivo steltovo. Još šta me snađe, plakao sam ja, dok padao sam dole prema njivama prepunih seljaka sa vilama. Olešiće me četaratara kad me uvate negde usred atara zbog onog svetskog žandara, onog Clintona. Al srećom evakuisan sam ja sa 32 helikoptera. Sad, što Srbi dole gledaju u mog bombardera nevidljivo, šta da radimo, srušenog, slomljenog i pokojnog. More samo da sam znao ja za to, da još im radi taj PVO. Ma niko živ me ne bi naterao da ratujem za neko tamo Kosovo, jer nisam siguran ni gde je to. Ne, ja stvarno, ljudi, nisam siguran i ne znam gde je to. Gledao sam neke mape, ali znam samo da je tamo daleko. I nek sad ide malo tamo onaj što je mene tamo poslao. Ja se dole ne bih više zadržavao, radije bi se vratio u svoj Colorado.